vojnik puno Srbije, pre svega vojnici koji su bili pozvani na, u vojsku, učestvovali u ratovima i to je bila jedna velika tema, inspiracija za nas. I emotivno smo dosta prihvatili, pre svega bilo je tu i misije za bombardovanje i to je baš nešto postavilo da napišemo za tu temu. Šta ste sve napisali? O čemu se radi u sastavima? Pa prikazali smo vrlo realnu sliku i inspiracije dođu samo od sebe, prosto kad dobijemo tu temu, onda znamo o čemu da pišemo i kako da jednostavno sve sklopimo u jednu. Ili se jednostavno stavimo u kožu drugih ljudi koji su ili izgubili nekog svog bitnog, bili su očevi, braća i sve to. Kako je vaše viđenje vojnika? Pa to je pre svega velika odgovornost. Tu treba i disciplina i rad, dosta i trud, tako da svaka im čast na izdržljivosti i na hrabrosti. Jeste li uzbuđene zbog nagrade koju ste dobile? Pa, 3 dana vas čeka u Beogradu? Pa jesmo i ja sam se lično nadala, zato što kad sam već prihvatila taj izazov da učestvujem, onda naravno da verujem u sebe i da nadala sam se da ću osvojiti. Pa nisam baš očekivala jer je bila velika konkurencija, dosta deca su bile i ali mi je mnogo drago što se ipak na neki način moj rad izdvojio. I na kraju interesuje me, s obzirom da ste se istakle kada je srpski jezik i književnost u pitanju, šta biste volele da nastavite posle srednje škole? Pa pre svega moj hobi je i da pišem i sve to. Volela bih da eto možda sutra u životu napravim nešto veće od toga, pa eto da ima neki značaj. Da ne bude samo ta nagrada, da idemo u još nešto više. Pa ja sam planirala da jednostavno ako mi to ide, da jednostavno to i radim, da pišem.